Za parove koji imaju problem sa sterilitetom, leto je idealan period za pripremu organizma za postupak vantelesne oplodnje. Svetska istraživanja su pokazala da leto i mediteranska hrana šanse za uspešnu vantelesnu oplodnju uvećavaju i do 3 puta. Znate kako kažu naši stariji, da pogledamo sunce, da ugrejemo dušu, to jako dobro deluje na sve organske sisteme, na metabolizam, na cirkulaciju, na hormonski balans u organizmu jednog i drugog partnera. Leto je idealna prilika za eliminaciju štetnih faktora, poput loših navika i stresa, kao i za podsticaj zdravih stilova života koji značajno doprinose plodnosti. Onda se jednostavno taj pritisak smanji i velika je to priprema za vantelesnu, a vrlo često može da se desi i da se ostvari trudnoća, iako se planirala vantelesna, kada leto nastupa. Kažem, idite, odmarajte, uživajte i vratite se pripremljeni 100% ili trudni. Prema istraživanju objavljenom u ženskoj bolnici u Liverpoolu, šanse za uspešnu vantelesnu oplodnju uvećava to što su tokom leta ženama u značajnoj meri nego tokom zimskih meseci potrebni lekovi koji podstiču ovulaciju. Uz to, hormon melatonin koji utiče na san takođe ima uticaja i na to da plodnost žena bude veći tokom sunčanih meseci. Sunce nam pomaže i da dopunimo organizam vitaminom D. Vitamin D je jako, jako značajan. Kao protektor i kao jaki antioksidans. Izlaganje suncu treba da bude umereno, a neophodno je izbjegavati i druge zamke leta koje predstavljaju neodgovorno ponašanje prema sobstvenom zdravlju. Uvek je to lepo videti kada neka mlada osoba ili mladi par imaju više kupaćih kostima i nikad se on ne suši na njima, kada ne odlaze iz tople u hladnu vodu naglo, kada vode računa da ne bude u zatvorenim bazenima gde nije proverena kvalitet vode, gde može doći do nekih infekcija. Uspehu vantelesne oplodnje doprinosi održavanje idealne telesne mase, a za njeno postizanje leto je idealan period. Ishrana treba da bude izbalansirana i podeljena u više obroka. Savet je mediteranska ishrana, znači maslinovo ulje, povrće, voće, riba, meso, posebno belo meso. Ovakva ishrana puna je omega-3, folnim kiselinama i vitaminima D, B6 i B12, pa utiče na regulisanje nivoa homocisteina i aminokiselina, a time i na povećanje plodnosti.